Ja sam Pilica, Bijelo Polje, Crna Gora, reče Sanja, to su drugari. Crna-bela kombinacija, jedan malo kabasti, drugi malo... Sada navijamo. Da, jedan 69, drugi 4-3 format. Teo je ženu ko svaki čovek, pa kupi zemlju kraj planinskog vrela. I živi kmali za rakiju i kućicu na kraju sela. I živi kmali za rakiju i kućicu na kraju sela. Najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Delija momaku, najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi. Odakle ideja za ovu pesmu? Sam izbro. Molim? Sam izbro, dogovor su mentori. Pa je sad sam izbro mentori? S mentori. Ajde se vi dogovorite, pa mi dajte odgovor. Da, da, da. Momaku, najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici malo, želeo je on da proživi s njom. Delija momaku, najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici malo, želeo je on da proživi s njom. E, dobro, hvala. Odlazimo iz Bijelog Polja za Novi Pazar. Tamo je Haris Karep, 32 godine. Ovde su brat i supruga. Da. Sve dobro je? Da. Malo trene, jel? Malo. Malo. Zašto nisi ostao dijete, Muharrem Srbezovski? Prva pesma, u dogovoru s Ecom. Nisu oni sretni dani, kad sam znao zašto živim. Kad ti oči bijehu suzne, kad si me trebao, si me on. Kad ti oči bijehu suzne, kad si me trebao, sine. Noću bi se probudio i od sebi potražio. Kad zagrliš što si htio, koja gnje bi zaspao. Kad zagrliš što si htio, koja gnje bi zaspao. Dobro. Bitno je kako se pesma i oseti. Ne samo nas interpretacija, nego ono kao tačno i tonovi. Emocija. Pa malo emocija. Dobro, Ceca deluje ovako kao da je zadovoljna sa pevanjem njenog kandidata, tvog brata, Haris Karep. Ne bi bilo moje tuge, nit bi bilo moje brige, nit bi bilo moje sjete, da si ostao. Idemo ponovo do Bijelog Polja. Ne daj mi da te volim, Enes Begović, ali da li je ovo druga neka verzija pesme? Pa, jesu. Ili je... Sad ćemo da vidimo, stvari da čujemo. Šta je spremio, on to sa Viki. Noćas plačem kao kiša, kao malo djece. Šta sam kome učinio, da se meni svete. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim,
će mi ovaj život ako te izgubim. Stalo mu je baš ove godine. Ko će do kraja? Ono ranije je bilo da pola koplja imao snagi za 75 minuta. Morala da bude zamena. Mora se trudi. Da te volim, da ti stope ljubim, ali šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, ali šta će mi ovaj život ako te Za sada Ana Bekuta je podelila svoje glasove i za jednog i drugog kandidata. Ona je jedina pritisnula oba tastera. Nisam ja za tebe. To je Haris Džinovićeva pesma. A peva Haris Skarep. Ostaje isto ime, prezime, samo malo menjamo. Skarep Džinović. Masla. Da. Malo brži znanje. Opustite se, gospođo. Slobodno zaigrajte. Mi smo bili vatra i voda, nikad ne bi trajalo. Šta sad vredi da se proba, sam da ne bi valjalo. Jer ti ljubav nije ljubav, kad se bojiš istine. A ni zora nije zora, ako kasno osvane. Tvoje oči nisu za me rođene. Ja te gubim kako god se okrene. Nisam ja, nisam za tebe. Možda ni ti nisi za mene. Nisam ja, nisam za tebe. Možda ni ti nisi za mene. Aha, od koga sam čekao glasove? Čujemo, ste tipovali nešto? Pa 6-6. 6-6? To je valanje, mislim. Imaš dojavu, jel? Ili imaš dojavu? Ne, dobri su, dobri su. Da, ne, jesu dobri meni svi, ja navijam za sve. Pa kogoda mi prođe, meni drago. Nek ti bude neka ti, idi nemoj čekati, i daleko ostani, tuđa postani. Nek ti bude neka ti, idi nemoj čekati, i daleko ostani. Nisam ja, nisam za tebe, možda ni ti nisi za mene. Priželjkivali, to se i ostvarilo. Momci, pevaćete još. Hvala vam na ovome što ste do sada pokazali i učinili. Dakle, bili su to Elsan Pilica i Haris Skarep iz Novog Pazara. Pa sad idemo na ove kratke konsultacije i takmiče se u nastavku. Elsane, šta ćeš nam pevati? Koju pesmu? Evo ovako, pjevaću jednu lijepu pjesmu od Jašera Ahmedovskog, Tamo si ti. Hvala. Harise? Peđa Medenica, Imam ljubav kome da je dam. Lepo. Nakon konsultacija sa mentorima, slušamo vas. Izvolite. Tamo si ti, gde sunce umorno spava, tamo gde zora svanjava plava. Tamo si ti, gde sve je tako visoko i plavo kao to tvoje oko. Tamo si ti, gde sve je tako visoko i plavo kao to tvoje oko.
Ja sad plačem, Boga molim da je vrati, jer je volim, sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vratiti je neće, imam ljubav, ali kome da je dam, imam ljubav, ali kome da je dam. Ići ćemo na ponovno glasanje nakon ovog akapela pevanja. Ma nema, odmah ćemo da glasamo, ajmo, 3-4 sad. Pa većina, da, ali da kažemo, dakle, Elsan Pilica, sačekali smo do kraja, Elsan odlazi nakon nadpevavanja u sledeći krug, čestitamo i njemu i Violeti. Za Harisa dva glasa, tako da baraž. Pa nema, ovde je zaista ovaj baraž odlučio. Ja mislim da ni Haris ne zna šta je pevao ovde, ali ajde, nema veze. Ne, ne, pokidao je. Ovo je, treba i to umeti. Ovo je treća pesma. U džezu je sve dozvoljeno. Kad budeš čuo ovo, bit će i tebi zabavno. Bilo i nama, bar mi je bilo zabavno. Ej. Dobri ste bili, mislim, u takmičarskom delu. Jeste, Kec je bio bolji. I dalje zapinješ, ali jako baš. Ali dobro. Pa nije, sad je tu pesmu baš otpevao. Ukočili smo ga, ne može više ispod ovoga. Okay. Sad ide pod ručnom. Da. Da. Dobri, nema nešto puno ni da se kaže kad su dobri. Kec je ubo sve kada je u pitanju izbor pesama. Oko dvojke bih možda mogla da komentarišem izbor pesama. Ali Đole ima nešto da kaže, jako važno. Đole, čekaj Đole, samo da upalimo ovo. Ajde. Čekaj. Ne, on pali muflona da prdne. Đole, možeš. Kandidat broj 1. Isto kao moj kandidat o kome se malo pre pričalo. Daj, nasmej se jednom više na toj sceni. A ljubim te ko Boga. A Pilica je jedan ozbiljan dečko. Ma ne interesuje. Nemoj to. Molim te, nasmej se. Znaš kakav si ti, Baja? Građen, ko lutka, jak, stame. Daj mi te zube da vidim majka mu stara, jer znam da su ti dobri. Majke mi, krajnje je vreme. Pilice! Krajnje je vreme. Daj krajnike da vidimo. Moram da kažem samo nešto. Kaži. Moj sport koji sam se bavio malo je prouzrokovao te probleme. Znam. Ali u sledećem krugu bit će skroz... Molim te, izbaci taj moment. Taj sport te napravio da budeš takav kakav jesi. Čime se baviš? Pa igrao sam fudbal. Bio sam tajni bokser, tako da, bilo je svega to. Svega. Tajni bokser. Bokser! Šta znači taj? Pa da, ali to je već, eto, rekao sam, nisam trebao reći na TV-u, ali bilo je šta je bilo, to je nešto iz moje mladosti. Tako da, u sledećem krugu... Sve znam, ali veruj mi, to je jedna sitnica kojom bi dobio nenormalno. Kandidat broj dva. Nije to teo. Ti si meni bliži. Nemoj nikad više da pevaš pesme kao što je prvo. Jer je to, ba zato što mu ne stoje. Ma majke ti. Ma ti si lutko za nešto što je ili mnogo tužnije ili mnogo vedrije. U pesmama gde moraš da misliš, ti izgubiš. Ne, čekaj. Hoću cecu da čujem. Ja rekao si sve, a hoću cecu da čujem. Nisam rekao sve. Čekaj, bre. Pa šta rekao je, ne mogu da pevaš te pesme. Nije rekao, čekaj, ne kaže, pusti ga. Pusti ga, bre, sale. Ne znam što me prekidaš, mislim. Pa kaži, ajde ispočetka. Što se mene tiče, sumnjive su ove dve šestice za vas dvojicu za ovo kolo u ovoj večeri, uzevši u obzir neke druge kandidate koji su dobijali dve šestice. A šta pričaš, Đole? Kako te navuče ovaj matore pre pokvarenja? Ja kažem moje mišljenje. Pa pogledaj ti kako se on sve. Moguće, Đole, da ti toliko... Nemoj sebi da daješ autogolove. Ne znam ko ti je savjetovao prvu pesmu. Pa znam, ali ovaj majstore, ga podržava. Majstore, ti si u prošlom krugu bio za final. Pa šta, koje sam, isključite ga. Pa navuko ga posavljati. Njegova mentorka, čekaj, mili. To je moje mišljenje. To je moje mišljenje. Molim te, smiri se malo i ti i mili da čujem, Svetlana, ovo si direktno i tebe prozvao. Pa mene je prozvao zato što ne znaš šta priča. Jesi ti ja bunike neke, šta je s tobom? Ne. Mi smo doveli tabletu. Pričam. Jeo sam. Šta pričaš ti? Prvo, totalno pričaš nešto što nema veze
veze sa životom. Imaju. Dečko je otpevao Muharremovu pesmu koja je fenomenalna. Pojma nijemo. Emocija, sve je doneo kako treba, ne znaš taj program i nemoj da ga komentarišeš jer ja tvoje nije programe na njega. Taj način ne komentarišem. Nije za njega. Daću reći za njega, ja sam njegov mentor, nisi ti. Bekuta, ja kažem ja kao uzim, član žirija. Bekuta, dala si mu prva glasna za prvu pesmu, obrazloži zašto. Zato što sam dugo čekala da ponovo otpeva ovu pesmu i ponovo hvala je briljirao. Hvala lepo, doviđenja. Sjećam se pre koliko, 7-8 godina, je li tako? Ovaj, da sam se rasplakala, sad nisam, trudila sam se da ne plačem, ali ti si, Harise, pevač, emotivac po mojoj meri. Hvala, isto to Ana. Mogu, isto, evo, pošto sam već tu uzela reč, da kažem i za Elsana, stvarno, momci, pevate fantastično, jako lepo, emotivno, razgalili ste mi dušu. Ja moram Svetlani samo da kažem, zašto je Đole to rekao za kandidata broj... Ja ću ti reći. Pa ne zanima. Zato što on zna pesme Muharrema Serbezovskog dok se još nije ni rodio. Kako da ne? Znaš, šta je pevao moj kandidat ajde, moje bre, prve Đole, sezone? Ma lupio si ovo da nema dalje. Ma, ajde, ošlo čujem, nije, Snežana. Nije, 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 nije polako. Ošlo čujem, Snežana, pa polako sam. Pa, manje više su svi rekli da isključim ovo što Đole priča. Ma ne, to je najinteresantnije. To je najinteresantnije. Šta? Ova Muharremova pesma za kandidata broj 2. Odlično. Molim? Dobro je bilo. Murat, nisu zašli. Dobro je bilo. Dobro je otpevo dečko. Ali je mnogo bolje otpevo ovu broj 2 pesmu. Drugu. Dobro, dobro. Da čujem šta kaže Mili, izvoli. Ma, fantastični jedan i drugi, ma bravo, da, momci, da. I čao. Hvala, a mora ti kažem, čekaj sad da im, Harise, ti si meni toliko svež nekako, dobro, Pilicu znamo i on je nikad ne ide ispod svog nivoa, ali ti si svež i jedva čekam i dalje da napredeš. Hvala puno. Da čujemo sad Bosanca. E, sad da čujemo. A Bosanac je pali vatra jedna koja... Ostalo je upražnjeno mesto, strpi se. Đođe, primakni se meni, ne boj se. Ovako, prvi kandidat, stvarno si bio dobar ovoga puta i sigurno to je što je Đorđe rekao. Nije za šest. Možda nije bilo za šest obojca, ali ja ga podržavam jer smo najbliži ovde komšije, rođeni, Zemunci i Novobeograđani, tako da niste bili. Zašto? Prosto moraš malo da otvoriš, se, da kreneš, jer tebe ima. Znači, ne ono forte pa niđe, pa forte pa i tako dalje. Što se tiče drugog kandidata, vidi sine, ti odlično vladaš elementima pjevanja. Međutim, ova prva pjesma, kako se zove, od Muharrema... Zašto nisi ostao dijete? Zašto nisi ostao dijete? Ja ništa nisam razumio šta si ti pjevao. Ti si toliko se nakukao. Bože me oprosti, ko da je... Ne znam šta je u pjesmi bilo. Meni se to nije dopalo. Imam pravo da mi se ne dopada. Što ja tebe pravi? Ne kritikujem. Da li si ti pevao falš ili nisi falš. Da li si... Ali ja tu ništa, tu lijepo nisam čuo. Ali si mu dao glas. Sem neke te... Đorđe je rekao da nije bilo za šest. Sem neke tegobe, nečega, jada, ništa to ne meni nije. Ja se izvinjavam, ali takav vrstu interpretacije pjesama ja ne preferiram, imam pravo da ih kritikujem. Evo, dao sam glas. A si ih iskritikovao i dao glas? Prema tome, nemojte se vređati. Hvala Svetlana. Viki, izvoli. Šta pa nije ona pričala? Ko nije pričao? Pa Svetlana. Yes. Ajde, ti sam. Ti si Bosanca. Pa dobro, ja ću biti kratka. Ovog puta sam baš zadovoljna kako su glasali. I to mi se mnogo sviđa. I ako bi mogli stalno da usvojimo ovaj, ovako da bude glasanje. Ovaj, tako da, hvala mojim kolegama. Bravo, žiri. Fantastično ste glasali. Bravo, momci. I jedan i drugi kandidat. Samo ševljena, eto, nemam ništa drugo. Svetlana već rekao. Šta će Svetlana da ispuca? Pa ne, ja samo želim da kažem da ovaj... Harise, omašio si dušu intonaciju i totalno si otišao u neki svoj svet. To je neka treća pesma, to si potpuno upravo. Ali što se tiče prve pesme, druge pesme, apsolutno sam zadovoljna. Momci, svaka čast i bravo.
Ne da ste za šestice, nego ste za sedmice. Ovo je lepo za mi sada što vidimo. Bravo i od nas. Samo su nijanse izgleda ovde odlučila i malo stvar ukusa, ali da ste dobri pevači jeste jer ste osvojili ove glasove. Hvala još jednom. Samo što će Haris morati u baraž, naravno. Naravno. Preko baraža.